Postoje ti sitni postupci koji baštovani često zanemaruju, a prave veliku razliku u berbi. Upravo u tome je razlika između baštovana koji beru ogromne glavice salate i onih baštovana kojima salata nekako neće da se razvije. Zato ću u ovoj epizodi da pričam o tim postupcima ili potencijalno baštovanskim propustima kako bih vam ukazala na njih, a ukoliko ste ih slučajno i vi sami napravili, dobit ćete savet kako da ih rešite. Inspiraciju za ovu epizodu dobila sam na osnovu vaših pitanja i komentara koji počinju sa ne znam gde sam pogrešila, uradila sam sve kako si ti rekla u svom video materijalu, ali nisam dobila iste rezultate. Zapravo, nekada je ključan mikroklimat, pa ne možemo dobiti iste rezultate u tom trenutku, ali ako se svaki korak isprati, zapravo kad tad svi dobijemo iste rezultate. Zato je važno da vam ukažem na propuste koje pravite, jer sve ovo što ću pričati u današnjoj epizodi jeste rezultat interakcije sa baštovanima, a to je posledica svih tih konsultacija koje radim i gde dobijem povratnu reakciju. Jer možda ste upravo i vi napravili neki od ovih propusta, pa zato niste imali dobre rezultate. Jedan od najčešćih propusta koji sam dobila kao povratnu reakciju jeste zapravo mešavina 3-2-1. Mešavina 3-2-1 sastoji se iz zemlje, komposta i đubriva, a odnos 3:2:1. Sve te komponente moraju biti dobre kako bi i vaši rezultati bili dobri. Hajde da vidimo gde su baštovani napravili propuste. Prva komponenta je zemlja i uglavnom je uzimamo od krtičnjaka. Evo, ovo su krtičnjaci, ali ono što baštovani propuste da provere jeste da li je to peskovita, humusna ili glinena zemlja. Ako je glinena zemlja, šta se dešava? Čitavo gnezdo se sakupi, morate puno da zalivate da bi uopšte biljke mogle da probiju tu glinu i nekako se glina nakon zalivanja na suncu pretvori u kamen. Druga komponenta je kompost. Kompost može da bude jako suv i tada nam treba mnogo više vode da bi uopšte biljke mogle da izdrže i čitavo gnezdo se brže suši. Ili ako kupujete supstrat, može imati više onih kokosovih vlakana. Kokosova vlakna zaista nekako kasnije zadrže vlagu, ali na početku, kada biljke trebaju najviše vlage, zapravo suši čitavu mešavinu 3-2-1. Kada je u pitanju stajnjak ne sme da bude svež i ne sme u sebi imati onako dosta tog kabastog materijala, recimo slame. Ako se takav stajnjak stavi, onda on oduzima azot i biljke ne mogu da napreduju. Stajnjak mora da bude mrvičast. Evo upravo ovaj stajnjak koji ja koristim. Ako koristite granulirani stajnjak, potrebno je u mešavinu 3:2 staviti sigurno 3 ovako veće šake granula, sve to pomešati i tada imate dobru mešavinu. A sada rešenje. Ako imate takvu situaciju, rešenje je zaista jednostavno. Samo ćete obilnije da zalivate svoje gnezdo i obavezno čim niknu vaše biljke malčirate svežom travom. Na taj način i glina popusta, na taj način vi ćete malčiranjem dodatno da omekšate onaj glineni deo. Zapravo u ovom sastavu, kada je u pitanju mešavina 3:2:1, najveći problem zapravo jeste glina. Nekako možemo da rešimo i taj kompost obilnijim zalivanjem i kada je u pitanju stajnjak dodatnom dohranom biljaka, evo izašla epizoda kako da na prirodni način dohranjujete svoje biljke, ali kada je u pitanju glina, ona nam pravi veliki problem. Dosta baštovana se javilo upravo sa tom informacijom da im se sakupi to gnezdo i da biljke ne mogu da niknu. Ne treba to da vam se dešava i ne treba to da vas brine. Ako ste upotrebili glinu, samo malčirajte, kao što sam ja rekla, dodajte onako često sloj svežeg malča od sveže trave, ne sena nego trave i vidjet ćete da će i glina da se pripitomi. Sledeći propust koji rade baštovani jesu plitko presađene biljke. To se zaista ključno odnosi na paradajz, paprike, patliđane, tikvice. Tu su nekako kardinalne greške, jer plitko posađene biljke, odnosno presađene biljke, ne mogu da razviju dubok koren. Nema veze što imate pikirane biljke, pa onda imate u čašici već koren i onda vi presadite biljku onoliko koliko je ona u čaši. Zapravo taj deo ubacite u zemlju ili u permamodel, a ostatak ostaje van. Ne, biljku je potrebno posaditi što dublje, da razvije čvršći koren i nakon toga dobijete jednu otpornu biljku. Recimo u mojoj bašti samo na jednom mestu imam problem kada je u pitanju stres kod biljaka, gde biljka odbacuje cvetove kao što je paradajz i problem sa jednom tikvicom zato što su one, kao što sam rekla,
plitko presađena. Tikvice koje sam presađivala, a sada ćete vidjeti koja je tikvica i presađena plitko i kao što vidite ona jedina u bašti ima problem. Ova biljka nije razvila dubok koren, ali to se vrlo jednostavno rešava zagrtanjem biljke. Ja sam ovu biljku zagrnula nekoliko puta senom. Ako imate plitko presađenu tikvicu, možete dodati oko korena još mešavine 3-2-1 i nakon toga će se problem sam po sebi rešiti. Sigurno neće biljka promijeniti boju listova, ali će nastaviti iz centra da raste potpuno vitalna i zdrava biljka. Ovo je rezultat kratkog videa, najjednostavniji način sadnje paradajza i krastavaca. Govorim vam da biste mogli da pogledate kako se zapravo presađuju paradajzi, jer paradajz se presađuje do prvih listova što dublje, zato što razvija te bočne korenčiće, odnosno bočne korenove i na taj način razvije dublji koren. Plitko posađen paradajz pati, nema ovakvu boju listova, vidite kako on ima zdravu boju lista i tačno se vidi da je on dobro uhranjen. Za razliku od njega sad ćemo pokazati koji je paradajz plitko posađen i kako izgleda boja njegovog lista. Vidite razliku u boji. Ovaj paradajz tačno ukazuje da mu nedostaje fosfor, da njegov koren ne može da usvaja dovoljnu količinu hrane zato što je plitko posađen. Ako ste plitko posadili biljke, postoji rešenje i za tako nešto. Uzmete mešavinu 3-2-1 i stavite oko korena, makar bi trebalo da se napravi neka visina od 5 do 10 cm i preko toga ćete staviti seno. Zapravo tu nije dovoljno samo zagrtanje senom. Potrebno je dodati mešavinu oko korena kako bi biljka što pre napravila te lateralne korenčiće. Sledeći propust koji rade baštovani jeste presadnja na suncu. Dakle, jako je važno kada presađujete biljke, ali je sada važno i kada sejete biljke. Mi se nalazimo usred toplotnog talasa. Dakle, sada tokom leta vi možete i da presađujete i da sejete, ali je jako važno na koji način ćete to odraditi. Svi mi koji napravimo takav propust, recimo presadimo biljke na suncu, dakle u podne kada je najjače sunce, mi njih izložimo stresu. Tada potrebna veština da se te biljke izvedu iz stresa, o tome ću tek da govorim, ali je najvažnija stvar da biramo kada presađujemo biljke. Biljke se presađuju posle podne, ne rano ujutru, jer ako ih presadite ujutru, onda ih izlažete tom stresu. Već nekako predveče završite sve poslove u bašti i tek tada radite presadnju biljaka. Biljke koje su izložene stresu jednostavno su zakovane u trenutku. Ne napreduju ni gore ni dole. Dakle, niti propadaju, niti napreduju. Baštovani vrlo često ne znaju šta da urade kako bi izmestili biljku iz tog stresa. Zapravo stres izaziva presadnja u pogrešnom trenutku, ali nemojte da brinete, to je rešivo jer sve ovo što snimam je zapravo presađeno na suncu. Kao što znate, ja vam i u epizodama govorim ja presađujem na suncu, ali nemojte i vi to da radite zato što je to pogrešno, jer ako se biljke presade na suncu, potrebno je da im damo malo šećera i to nekoliko puta u sezoni. Ovaj propust se nekako najlakše i rešava. Kompletna moja prolećno-letnja zona je posejana i presađena usred sunca, mada to sunce nije bilo tako jako kao ovo sunce sada. Teško da bi se biljke primile kada ih sada na 30 plus sadimo usred podneva. Ali postoji ovdje nekoliko savjeta. Ako ste i primorani to sada da uradite, jako je važno da obratite pažnju na gnezda. Gnezdo morate obavezno da zalijete obilno pre same presadnje, dakle biljke idu u hladno gnezdo i nakon presadnje odmah maočirate biljku i zalivate obilno. Jednako je sa direktnom setvom. Sva gnezda, kada radimo setvu usred ovako visokih temperatura, a sejemo jesenju zonu uskoro i stalno nešto sejemo i sadimo, mora biti jako dobro zaliveno i zapravo gnezdo mora da bude ohlađeno. Kako se rešava stres? Stres se rešava jednostavno šećerom. Ove biljke dobijaju šećer jednom u 10 dana. Samo pospem šećer preko permamodela. Trebalo bi oko korena, ja imam na 1000 biljaka, samo pospem po permamodelu i pre zalivanja i obilno zalijem biljke. Na taj način se rešava stres. Stres i šećer su povezani i o tome sam pisala u nedeljniku broj 86, zašto vam otpadaju ili zašto se suše cvetovi
na Paradajzu. Takođe postoji kratki video koji je snimljen. Nedeljnik je potpuno besplatan. Ujedno vas podsjećam da se prijavite ukoliko ga još uvek ne dobijete. Link za prijavu se nalazi u komentaru ispod ove epizode. Četvrti propust, kasni se sa rokovima. Kada su u pitanju rokovi setva i sadnja na otvorenom polju i rokovi za setvu rasadnika, ti rokovi se uvek nalaze u nekakvom produženom terminu. Znači imamo početak i kraj tog termina. Zapravo, ključno je da procenite svoj mikroklimat. Ja ću sada pričati o majskom rasadniku. Ovo je majski rasadnik, ispred je pikirani majski rasadnik. S majskim rasadnikom se, recimo, neki baštovani sada kasne. Ne mogu se dobiti dobri rezultati. Dakle, to je ključan propust. Mi imamo majski rasadnik kao poslednji rasadnik za kupusarice i zaista ako nemate kupusarice koje ste sada posejali, vi ne možete da postavite zimsku zonu. Mnogo baštovana postavlja pitanje zakasnila, da li mogu da obavim setvu majskog rasadnika? Naravno da možete, ali vaši rezultati ne mogu biti tako dobri kao rezultati baštovana koji su to na vreme posejali. Drugo, greška koja se pravi kod majskog rasadnika, odnosno kod presadnje. Osim što imamo rok za setvu majskog rasadnika, mi imamo rok i za presadnju. Početak presadnje jeste 15.7. Dakle, mi usred leta presađujemo ovaj rasadnik. Mnogo baštovana nije u prilici da to odradi usred leta zbog godišnjih odmora. Ali poslednji rok je tamo negde sredina septembra. Tada se završava presadnja majskog rasadnika. Ali ako procenite da je vaš mikroklimat takav, da vi u poslednjem roku niste dobili dobre rezultate, nekada je ključan mikroklimat, morate da hvatate prve termine, pa neka to bude makar početak avgusta ili prva nedelja avgusta, jer tada sigurno možete dobiti kupus za glavičenje, možete dobiti brokulu koju ćete brati pre prvih niskih temperatura. Dakle, ključ je da biljke dovedemo do plodonošenja pre prvih niskih temperatura. Kada je u pitanju presadnja na otvorenom polju, ključan je i mikroklimat. Naročito kada je u pitanju majski rasadnik. Recimo, ako ove godine niste imali dobre rezultate iz zimske zone, sigurno ste kasnili sa presadnjom. Bez obzira što postoji produženi rok od 15. maja do 15. septembra, vaš mikroklimat je takav da vi morate ranije da ubacite kupusarice. Nemojte da zaboravite da nam biljke idu na spavanje. Hibernacija počinje početkom novembra, pa tu negde do sredine novembra i tada biljke usporeno rastu. Ne možete od 15. novembra očekivati da će kupus da se glaviči, da će biljke intenzivno da rastu, zato što je tada njihov rast usporen. Da biste došli do dobrih rezultata, jako je bitno da pomerite rokove presadnje. I peti propust koji baštovani često zanemare, ne raspoznaju šta je slama, šta je seno. Loše uslojeni, loše uhranjeni permamodeli svakako neće dati dobre rezultate. Pre izvesnog vremena javila mi se baštovanka koja nije imala dobre rezultate u bašti. Zapravo sve što je posadila ili posejala nije bilo uspešno i u razgovoru shvatila sam da ona uopšte nije upotrebila seno, već je upotrebila slamu. Pritom slama je bila loše uhranjena, neko loše granulirano đubrivo i nije naravno stavljala aktivatore i eto, gubila je sezonu, ali i za nju sam našla rešenje. Loš granulirani stajnjak i slama, fatalna kombinacija da se izgubi sezona. Zapravo šta se tu dešava? Slama tokom razgradnje koristi azot. Kada posadite biljke u tako nešto loše uhranjeno, koje pritom još i gubi hranu, dakle biljkama nije dostupno ni ono što ste stavili od granuliranog stajnjaka, sve što imaju jeste u onom malom gnezu i to se brzo potroši, takve biljke propadaju. Kada pogledate takav permamodel, kao da se uvlače biljke u permamodel i jednostavno nestaju. Krupne sadnice kupusarice koje ste stavili usisavaju se u sav permamodel, što je sasvim logično, jer vi ste stavili svoju sadnicu tamo gde nema hrane. Ne samo što nema hrane, nego se oduzima i ono što je raspoloživo. Ova situacija se rešava tako što se ti permamodeli sa slamom zalivaju aktivatorom. 3 puta u mesec dana je potrebno staviti bilo koji od aktivatora. Imamo epizodu aktivatori za kompostere, odnosno za kompostiranje. Najjednostavniji jeste šećer i voda, ali je potrebno i dohraniti takve permamodele. Zapravo,
Aktivator može da pomogne razgradnji slame ako ste, recimo, permamodul dobro nahranili, ako ste stavili granulirani stajnjak, aktivator nije dovoljan. Ovde je potrebno azotno đubrivo, recimo na bazi koprive tekuće biljno đubrivo, ili da razmutite stajnjak i da zalivate nekoliko puta u mesec dana vaše permamodele. Baštovanka je uspela da reši problem, bitno je samo postaviti cilj, a rešenje se uvek nađe. Kao što vidite, to su sve sitni postupci ili mali prestupi koji baštovani često zanemare ili naprave, a mogu da se odraze ozbiljno na konačne rezultate ili na berbu. Svi oni mogu da se reše. Dala sam vam i savete kako da rešite ako ste ih slučajno napravili u svojoj bašti. Zapravo sve u bašti je rešivo, a ja se nadam da vam je ova epizoda bila od koristi. Mi se vidimo u narednoj epizodi. Tu ću vam pričati o tome koje kombinacije da postavite ili šta da sadite nakon što izvadite krompir, i to je idealna prilika i za one koji nisu postavili baštu i žele da postave baštu u junu, mogu da postave upravo kombinacije koje ću navesti.